Nalazimo se u Stupanji. Došli smo kod Miroslava Aleksića. Dobar dan, srećan rođendan. Dobar dan, hvala, dobrodošao. Dobar dan, bato, srećan rođendan i pokladi. Hvala, da si živ i zdrav. Da mi budeš živ mnogo godina. Daj Bože, i ti. Evo ti poklon za rođendan. Hvala, da si živ i zdrav. Pomaže Bog ljudi. Bog mi pomaga. Sedi. Prisite mi, valjda. Ovde se radi o jednom specijalnom rođendanu. Kad sam ja pošao u osnovnu školu, jedini ja nisam znao kad sam rođen. Svi su u odelenju znali, mene moja učiteljica pita, kaži Beli kad si rođen. A ja mislim se, nisam rekao kaki Beli, ja crn koko lomaz. Ne znam, ja prvi put čujem. Dođem kući, pitam oca, on pobeže, nakašlja se dva, tri put, kaže ne znam kad sam rođen. Pitam pokojnu babu, a ona kaže, lepo dete, negde oko Bele Nedelje, kad se prave komendije. I zato sam ja izveo ovo, evo ima i komendije, evo ima moji dobri ljudi, dobre prijatelje, dobre komšije, da obeležim moj rođendan. Pozdrav svima u celom svetu, neka pošalju da i mi gledamo šta se kod njih dešava u sličnim situacijama. Ajde ti, srećo rođendan. Hvala, da smo živi zdravi. Božo i ovo sad, robi, ustaji. Ja sad znam kad si rođen, be. E, da vam, kad se prave komendije. Da, vole. Da, vole. Ba to, ajde. Ne kride ovi naši tamo. Da smo živi zdravi, svi redom. Daj Bože. Daj Bože. Daj Bože. O, robi, kad tebe rođen znam, be. Prdele guske.